Sad se kaže, pozdrav, dobro došli na novi Vlogex. Krenuli u prodavnicu, nije bilo dugo kupa, bilo kiša, hladno. Nije mi se ništa snimalo, sad. Imam sad ovaj vlog što se gledate. Vrijeme je vratilo svaki dan. Če je padao pljusak. Pa sam na vrijeme došao iz grada. Tako, uči se sve sljuđe na svaki slučaj. Ajmo, možda neću krenuti, ali pika se ne zna. To je svaki slučaj iz tlušća sve izida. Bolje gledati neko vrijeme uzi nego gledati u televizor koji je pregorio. Eko slučaj mi sva već. Ima tu kuć. Vozovi čuju broze. Nije baš puno auta, znači da vidite. Na samo murne oblace. Kiša je mogla pati svakog sena. Sad ovo. Hoće prodanac kući, treba jedno nadal u kuću. Tako. Onda upalimo opet Minecraft masle. Radimo. Vidjet ćemo. Malo se zavalimo kada i čitamo ono što ćemo nismo. Tako, vidjet ćemo. Potom, potom. Neka ovo ti gledaje voz pun uglja. Voze u rezervu i u tamnom stranu. Neće se puni tamo u rezervu. Evo, možete da vidite. Ti moram da vidim ženim petanice polugom. Petanice koja voze je stana. Budim se, spavam uz klupanje vozova, prolaznih vozova. Tako je bilo i u Sloveniji, u postojeni. Čovjek se na to već navikne. Tako. Idemo sad. Znači će voz uskoro krenuti. Otešli iz Šabane, gore, dole. Ništa. Čekam vidim da će voz krenuti. Ukrivaj skroz dole. Malo duži vlog, nije vezi. Sam gore okolo. Tako. Ovdje neki ljudi se gledao sam nedavno idu ovdje. Ovdje idu ispod. Ali to ništa. Idu preko ovoga ništa. Idu samo okolo. Nekoliko minuta hoda okolo do kraja. Voza će nam spasti život. Na neki način. Koliko voz neke mi ne znam. Sve je moguće. Zato nemoj tići ni ispod, ni ovdje, nego samo oko. Zato je zašto je sigurnost. Da vas ne bi više davio, možete preknuti u sljedeći klip. Pozdrav!